Koliko ja znam, u pitanju je jedan psihički bolesnik koji je išao ovde ulicom, nožem, u jednu ruku nožu, dugu čašu, kažu, držao i počeo da bode redom ovde. Povredio je, teško povredio našeg čuvara ovde iz obezbeđenja čoveka, ti čista mira. Video sam i drugog čoveka kome je posekao ruku, ovog bolu ovde u grudi, a ovde on mi iscekao ruku. Bio sam malo pred bolnice i šta je, za ovog drugog su rekli da je ušiven i da će kući.